Naravno da treba podići zarade zdravstvenim radnicima. Treba ih podići i prosvetnim radnicima. Ne samo da im šaljemo čestitke za dan prosvetnih radnika sa ovog mesta, nego i da rebalansom uočimo potrebu podizanja njihovih zarada. Kada je reč o ovoj socijalnoj, izuzetnoj socijalnoj meri koju predlažemo, ona predstavlja vid dugoročnog i stabilnog rešavanja ekonomskog pritiska koji trpe naše porodice. U središtu pažnje ovde se nalazi težnja za egalitarnim društvom koji obezbeđuje jednake šanse za svu našu decu u njihovom razvoju. Isto tako tu se nalazi značajna pažnja se pridaje težnji za društvom strukturisanom na znanju i na postignuću građana. Danas smo imali priliku da čujemo nešto o Platonu, utemeljitelju evropskog obrazovanja, koji u 4. veku pre nove ere izneo evropski koncept obrazovanja utemeljenom u zajedničkom učešću u slobodnom obrazovanju i osnovao je akademiju, školu prestižnu koja je potrajala 1000 godina. Srž tog učenja jesu jednaki uslovi za razvoj obrazovanja sve dece bez razlike, bez obzira na pol, bez obzira na poreklo roditelja, bez obzira na bogatstvo i siromaštvo. Upravo to ova mera želi da potpomogne. Zahvaljujem se.